Evo, sada razgovaram sa mojom gošćom, u pitanju Danijela Simonović-Mitić, predsednica udruženja Tradicijom kroz vekove. Ja ću zamoliti režiju i kamermana u studiju da prvo prikaže ovo što je kod nas ovde, ova lepota, kako se čuva tradicija. Danijela, dobro jutro. Dobro jutro i hvala što ste me pozvali. Pozdrav vama u studiju i svim gledocima. Ja sam oduševljena. Danas ste baš ukrasili naš studio. Svašta imamo, imamo ovde, imamo vaše zahvalice, imamo kako se pravi slavski kolač. Da. Ovaj slavski kolač je pobedio, je li tako? Da. E, pa imamo i pitu ovde. Da, to je naša stara tradicionalna pita gotvenija, to je za vas spremljena, sa vas u studiju, hvala. A samim tim i da prezentujemo naš specijalitet sa Kosova. Jedan specijalan kolač, da. Ja moram ovako malo da podignem, evo ovako. Evo, ovo je za našu kuću, piše Radio Televizija Gračanica. Hvala vam, možda smo vas malo namučili, ali nismo ni očekivali ovo iznenađenje od vas. Da, to sam ja uradila specijalno za vas u studiju i za vašu televiziju, zato što ste jako aktivni, radite, pratite sve manifestacije, sve bitne događaje za nas koji smo ostali ovde, tako imamo lakše obavešteni, vidimo i eto, ulepšali ste nam život na neki način. E pa hvala i zato i postojimo. Da. Ajde da pričamo malo o vašem udruženju. Ono je postojalo od ranije, je li tako? Da, ali je sada aktivnije. Sad je aktivnije, tako imam svoje saradnice, žene koje se javili, tako da smo se fokusirali na opštinu Gračanicu i okolna sela. Znači, prikupili smo se, pričali smo o našim običajima, tradiciji, tako da smo se dogovorili i sa samim tim, znači to naše udruženje nastavit će tim radom. Borit ćemo se o očuvanju tradicije i običaja našeg naroda centralnog dela Kosova. Od hrane, znači običaja slava, Božića, Uskrsa, Đurđevdana, naše nošnje i tako nešto što je specifično za naš kraj ovdje u centralnom delu Kosova. Koliko sada imate žena? Da li su zainteresovane mlađe, starije žene koje su u penziji? Da, sad trenutno nas ima, znači nas, ja, Nadica, znači to su sve moje drage dame i saradnice, svima se zahvaljujem koji su bili učesnici na Gračaničko prelo, ali trenutno smo najaktivniji ja i Nadica u celoj toj priči. To je Nadica Jorgić. Nadica Jorgić, da. Tako da ćemo da poradimo na tome, znači mnogo su žene zainteresovane, javljaju se same, imaju nešto što su sačuvali u porodicu, znači kao neki porodični trofej koji vole da ga izlože, da ga neko pogleda, da vidi, da se pohvale samim tim, znači nešto što su sačuvale. Radit ćemo na tome da vrednujemo naše vrednosti, znači tradicionalne vrednosti, naše običaje, samim tim tako ćemo da čuvamo i porodicu, porodice i tradicije. Ako čuvamo svoju porodicu i te običaje, to i slave su i Uskrs i Božić, znači to je da se okupi porodica. Samim tim tako se porodica izbližava, gde god da je po svetu, kad su ti bitni datumi, oni dođu, okupe se. Ali kad se okupe, treba nešto da se spremi, nešto što su spremale naše bake. Samim tim i ulepša život i deca. Nema ništa lepše od tih tradicionalnih jela. Kako da ne, kako da ne. Sam Božić, znači sam čin Božić je nešto veličanstveno, nešto duhovno, nešto što svaka porodica voli da doživi na neki način, da je porodica na okupu, da bude tu slama, da bude nešto. Idemo s vremenom, ali znači prati nas nešto što je... Što moramo da čuvamo na ovom prostorima. Tako je, tako je. Puno je zahvalnica. Mi prosto nismo ni mogli sve da ih stavimo. Da, da, da. Znači, ceo studio bi bilo. Evo, kažite nam koje su najznačajnije. Svaka zahvalnica ima svoju vrednost. Svaka je, tako je, svaka je značajna za mene i... Posebno mesto ima, znači, potrudila sam se za svaku tu zahvalnicu. Znači, odrađeno je onako i samim tim i sve su mi drage. Imam zahvalnicu, evo, najbitnija mi je zahvalnica od naše gradonačelnice, naše, koja se zahvalila meni na mom trudu i radu, gde se borim samim tim da očuvam to što trebam da očuvam. Imam specijalno priznanje na sa 16. etno sajma hrane u Beogradu, znači gde sam dobila prvo mesto, znači na međunarodnom tom sajmu. Mislim, to mi je nešto bitno, to je nešto što sam pokazala celu našu tradiciju, gde su videli naši u Srbiji, gde se probudila nostalgija, gde su upoznali svi građani iz okruženja, znači jedno lepo druženje, jedno lepo, neka lepo, mislim, nešto što se jednom dešava u životu. Tu su, evo, i slavski kolač koji je pobedio u Republici Srpskoj, znači tu su i zahvalnice i to je nešto posebno, znači prvo mesto, najlepši slavski kolač sa Kosova. Ne znam šta bi izdvojila još nešto posebno, imam puno zahvalnica, evo, i za pitijadu. Samim tim, gde god da učestvujemo, i ja i bilo koje žene, svi su pobednici na svoj način, znači samo učešće naše pobeda.
Znači, sve žene koje se prijavu na nekom učešću su pobednice. Otkud ta želja i volja toliko? Kažete da imate i mlade žene. Da, ima mlade žene koje su zainteresovane i pitaju i hoće da se priključi, zovite na manifestacije, hoćemo i mi, znaš. Svi su se našli na kraju ovde. Ova želja se meni probudila, znači živimo ovde ovako teškom vremenu. Sve ove godine svašta se izdešavalo ponešto. Vidim da porodice gube vrednosti. Mislim da se slažu svi sa mnom. Da su pare bitnije od svega toga. Dolazi do raspada porodice. Mislim da sad svi treba da poradimo na ovoj našoj tradiciji. Samim tim tako ćemo i da sačuvamo našu porodicu i da nastavimo naš napredak. I, znači idemo sa vremenom, ali bitne datume da obeležimo onako kako su bili, kako su naši radili i samim tim da to... Da se zbliži porodica. Da se zbliži porodica. Nekako da. Nakon korone postoje jeste, sve drugačije. Jeste, jeste, sve je to drugačije. Svako, znači, u svojim problemima ili svašta nešto se dešavalo, ali da je to na neki način da znamo šta je Božić, da porodica dođe na jedno mesto kod bake, deke, majke, roditelja. Znači, ako su negde u centralnom delu Srbije, da dođu na Kosovo, tu je neko ko će da ih sačeka. Dogod ima neko da dolaze, Mi smo zaboravili da kažemo da vi dolazite iz jednog malog naselja, iz sela Batusa. Da. Tamo pretežno žive Srbi. Da. Na svaki verski praznik ste svuda, to je ono što da. Smo mi novinari primetili. Svuda jeste. Ste prisutni, gde jeste. God ima jeste. Praznika. Ja jako radim u državnoj instituciji, znači ja sebi, eto tako, organizujem se da svoje slobodno vreme posvetim svojoj tradiciji. Znači imam porodicu, ja sam i majka i baka, imam i svoje domaćinstvo, ali u slobodno vreme, znači ovo je moj hobi, moja ljubav, moje, znači ja našla sam sebe ovde, znači ispunila sam sebe. Pratim sve događaje, samim tim što učestvujem i samim tim i dajem do značaja svim događajima, manifestacijama, sve što je u korist za svaku domaćicu, majku i tako i za mlade žene. Kažete da radite u državnoj instituciji, bavite se tradicijom, da. Recite nam, da ne otkrivam ja gde radite, to ćete nam vi reći, šta je tu zajedničko? Ljubav prema tradiciji, ljubav prema našem opstanku i ljubav prema znači, porodici i društvu i okolini, prijatelji, kolege, znači ja sa svima lepo živim, evo potom sve ih pozdravljam, moje kolege u Dom zdravlja u Gljare i u Batusu i moje komšije i tako da porodicu, familiju, prijatelju u Srbiji, u centru i inostranstvu, zato što su slavski kolači išli za inostranstvo. Znači, evo ovim putem sve i pozdravljam. To nas izbližilo, to nas je održavalo. Na samom ovom putu ja sam imala podršku i svojih kolega i koleginici, i prijatelje i porodici i sve. Kakvi su planovi kada je u pitanju ovo udruženje, tradiciju? Planovi su naši da sačuvamo tradiciju. Znači, sve moje saradnice, znači, one su na tom putu i to je naš, znači, cilj. Da, evo, manifestacije, Gračaničko prelo, znači, bila je tu jedna prelepa etno soba gde smo se sve saradnice potrudile, donele nešto, pokazale, samim tim i pohvalili se sa suvenirima naše porodice. Evo, jedan od predmeta koji je bio tu, bile su čerge, koje to više ni retko ko možda neki muzej ima u Srbiji. Porodica Mitić, moja porodica, sačuvala čergu koja je iz 17. veka. Tog dana smo je prikazali, građani su... Baš čaluk, da. I fotografije kondi, imamo. Da, kondir, kako se pozivalo za svadbu, znači to je sad polako. Ali opet ćemo da trgnemo, znači opet da vratimo to nešto što se izbacuje. Zato što su svaki naš svetac je bio prosvetitelj. On je bio, slava svetac koji se slavi u porodici, u krugu porodice. Sad se iznelo po kafanama, mislim, ja svaka čast pojedincima da nemoj da slava. Mislim da sve te bitni događaje treba da budu u krugu porodice i onako skromno sa svojom porodicom, prijateljima i rođacima. A šta je danas Baščaluk? Evo to Baščaluk, evo, to je čim se rodi žensko dete, znači majke, bake, odmah nešto spremaju za neke darove. Baščaluk je, to je... To je danas ono babine, kada nosi. Jeste, ali Baščaluk je, obično se sprema za verene devojke. Devojka kad se veri, onda za snašu se spremaju darovi koji se pakuju taj Baščaluk na četiri dela. Baščaluk se radi ručno i to je ručni vez, znači ili beli vez ili šareni vez. Ali obično su to simboli svoje porodice, tako se radilo neko. Ja sam tog dana, moj baščaluk, što je meni moja majka, kad sam se ja udala, donela spremu u taj baščaluk.
Znači, to je nešto jedinstveno i to se čuva. To se sad malo izbacio. Malo je modernije. Znači, sad su neke kutije ukrašene, znači kako je lakše za svaku domaću svoju majku. Ali ja mislim da se treba da se vratimo na te stare vrednosti, jer to je nešto posebno baščaluk. Kad ide majka da veri snajku, sve krva, znači ona nosi baščaluk, nosi pune ruke, nosi, znači nisu to neke kutije, nego spremnost jedne domaćice. S rukama, je li tako? Da, da, da. To se sve ručno radilo, da, baščaluk. Dobro, za kondir znamo, nekako da. Sačuvali smo taj kondir. Sačuvali to, još pojedine porodice, vidim, baš mi je drago kad vidim da se to nakiti, da se ponese, da se zdravica nosi kroz selo i tako, znači da se ispoštuje porodica, da se išlo od kuće na kuće. Vrednosti naše su dragocene. Imamo dugu tradiciju. Da. I bogatu tradiciju. Da. I moramo da čuvamo to nekako. Jeste, jeste. Putujete, jel tako? Predstavljate? Da, da, da. Kako ko naše vrednosti. Naše vrednosti, znači meni to nije teško, evo verujte mi. Znači ja putujem i autobusima. Znači kako se organizujem tako. Meni je drago da našu tradiciju, da to prezentujem onako kako ono što jesmo i ovaj... Da se sačuva. Evo, znači, naša pita koja se pravila od domaćih kora, koja se nekad spremala za... Jesu to domaće kore koje se peču na šporetu? Da, da, da. Koje se peku od ozgo na šporetu, onda preko nači, sutra nam se ređa pita od začina, sirijaja, kajmak. To su jako ukusne i bogate pite koje se nekad spremale za svadbe, slave, tako za specijalne goste. Znači, mi danas mlade domaćice koje smo, mi to kupimo gotove kore. Kupi se gotove kore, ali nije to to. Sam taj ukus je drugačiji. Eto, danas sam donela ovaj da prezentujem Hvala tu pitu. Hvala vam na tome, da. Onda naša domaća alva koja se spremala za pročku, mi kažemo, to su uskršnji dani. Da, kad se bele poklade. Bele poklade. To je isto neki specijalitet koji treba malo da se, znači, ne traži mnogo daš. Nije skup recept, ali traži malo da se ulaži. Jako ukusan i lep recept. Ali treba da se zna. Treba da se zna. Dok se sagori brašno lepo. Jeste, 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 da. I sve to. Evo, slavski kolač ima svoje simbole, znači simbole naše Kosova i Metohije. Mislim, simboli kao simboli svi pravu tako, ali eto tako kako su raspoređeni. I znači slavskog kolača i same slave. Mnogo je bitno da se skrene pažnja domaćicama. Ja vidim da neke žene naručuju slavski kolač. Da, naručuju. Ja ne kritikujem nikoga. Svako se organizuje kako može, znaš. Neka ga napravi kako zna, kako ume. Ali evo tu smo i za one koje ne mogu da napravu. Samim tim, znači, taj slavski kolač nije samo za novac. Ja to možda sam 50, zadnjih 3 godina 50 slavska kolača poklonila. Znači, sa ljubavlju radim, oduzimam i vreme, možda mi treba 2 dana da radim na slavski kolač. Ali to je isto, to je deo humanog posla. Sve ove šare sami radim. Sama radim šare, nešto ručno, nešto imam neke kalupe da olakšam sebi, ali svaka šara ima svoju priču. Zato se isprema, znači, na taj slavski kolač. Jer to je za zdravlje i za napredak porodice i za zdravlje potomstva. Zato se ukrašava toliko, zato i Boga toliko. Naš slavski kolač centralnog dela je vezan malo, sličnost ima i sa Metohijom. Znači, iz Orahovca, iz Velike Hoče žene, slične su nam figurice i sličnog je oblika. Pa čemu se razlikuju drugi onda slavski, sa drugih područja? Pošto ste često putovali i vidjeli te slavske kolače. Da, samim tim ova tradicija kroz vekove ima, znači na tom putu je da mi upoznamo, da se zbližimo sa drugim, znači u drugim delovima Srbije ili Kosove. Pomoravlje ima svoj običaj, oni drugačije spremaju. Metohija ima svoj običaj. Znači, gdje god da smo, ne ima, znači nešto novo poznaješ. Nešto drugačije. Tako je. A mi, naš, znači, centralni deo Kosova imamo posebno, znači, strugana pogača je naš trend, specijalitet, gdje se čuva onako kakva jeste. Pogača sa sodom koja se ukrašavala na nekim mestima onako simbolično. Slavski kolač, pite, to su naše, znači, naša tradicionalna jela koja čuvamo baš centralni deo Kosova. A sad kako putujem, kako upoznam, znači ja sad i volim da upoznam sve te običaje. Znači odeš sad u nekom delu tamo Srbije gde oni svoju tradiciju pokazuju na svoj način. Lepo je stvarno da te otreba. I zato su i javile žene da se uključuju. Da. Jel imate skoro neko putovanje, neku izložbu negde gde ćete... Očekujem poziv u Republiku Srpsku, Derventu, tamo gde je pobedio slavski kolač na takmičenju. Očekujem poziv tamo da gostujem. Sad mislim da će da pozovu i moje udruženje, tako da ću se najvjerovatnije sa svojim saradnicama. Kakva je saradnja sa institucijama ovdje? Imate dobru saradnju? Imam dobru saradnju, tako je, sa predsjednicom. Da, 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 naša predsjednica, ona podržava sve i mislim da je za sve pohvale. Tu je naša turistička organizacija
koja daje značaj svakoj manifestaciji, imaju mogućnost sve žene da se aktiviraju i da pokažu ono što znači. Gračaničko prelo je bila jedna specijalna i prelepa. Mislim da je to specijalna, prelepa manifestacija. Malo je vreme oduzelo nam, znači, tu lepotu skratilo nam. Pri kraju. Pri kraju, da. Mislim da je Gračaničko prelo nešto vrh i da to treba, da to bude prelo i po selo, znači da se što više, da se svi aktiviraju, da se druže. Svako na svoj način nosi neku svoju sposobnost. Samo treba da je prikaže, da nađe sebe šta poseduje. Danijela, hvala vam. Hvala vam na ovim divnim poklonima. Hvala na pogači koji ste pripremili za nas i pitu. I hvala što ste danas ukrasili ovako lepo naš studio. I uvijek ste dobrodošli kod nas, da znate. Hvala i vama na pozivu.